Престай бавиш срања. Де баш овде наша? Кој ти е курац? Кој ти е курац? Evo ja sam pijena, ne pravim sranje. Ali on to namerno radi ovoj. Ima veze, ide kako. To je ono još od ranije. Prestani. I ono... Prestani. Najbolje. Prestani. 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 Reci mi sad na primer, pošto ga je Dino prvi udario. Ja udario, ja bio sam... Ne, ne ovdje. Evo ja obećavam sutra kraj. Ja obećavam. Ana, aj otkači mi ovo. Ja obećavam. Aj prestani. Isto se... Hvala vam na svemu, ali sutra kraj. Prestani! Sutra kraj. Prestani sa sranjima! Ana! Molim! Molim te, otkrči mi ovo govno. Evo sam ti malo što je. Zbog čega? Najbolj. Dino i gruja. Dino i gruja. Gde Marijani? Šta se prokurčio pijan? Aj prestani, aj prestani. Aj prestani. Prestani se sekunde. Prestani! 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 Polu osmih jer se nadam da ćete poljubiti. Prestani! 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 Prestani s haosom, neću probleme, neću haos! Prestani! Prestani! Grebat ću ti, jebat ću ti matre. Evo, prebit ću te. Evo, prebit ću te. Zabrani mi. Prestani s haosom. Prestani! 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 Ne znam gde su mi. Tek ću te grebati, evo ti jednog robotnja. Tek ću te grebati. Prestani da praviš haos! Ana! Popila sam, blej, uživam. Popio sam, blej, uživaj. Ne znam gde ću. Kraj priče! Nema haosa! Nema sranja! Možeš Boga da te pobijem, znam! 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 Prestani! Evo ti, ono. Ma, beži ti. O meni beži ti od kripiča. Šta? Pa jebis.